Proveli smo dan sa vojažem i saznali sve o novoj ljubavi. Sad ću ti kažem, jako sam zaljubljen, jako mi je lepo. On se veri, ne ja, je rano, ne znam. Život u van kamera. Nisam normalan. Ko zna šta ja mogu da radim. Teškoj životnoj priči. Oni se nigde priča. Bilo su jako malo šanse da preživi. Bez druga Nućija, ništa. Tako si mi. Emisija Život bez filtera u nedelju 12:15 na Blic televiziji.